sigurno vaš glas, no matter what, za što god se glasi? Na hipotetska pitanja stvarno ne mogu odgovarat. Znači razmišljat ćete onda svaki put ovisno o tome o čemu se glasi? Pa, zbog tog glava služi. Evo, došli ste tu kao zamjena za ministra Šipića. Kako komentirate njegovu izjavu kad je rekao gospođi Daliji Orešković na početku zasjedanja da ona uvreda za sve žene? I to dolazi od čovjeka koji je ministar demografije. A kad ste bili u oporbi, ste zamjerali Plenkoviću kada je to isto Daliji Orešković rekao auf Wiedersehen, gute Reise, odite u Njemačku. Kako to? Iskreno ne bih želio komentirati šta je neko rekao. Ja samo mogu reći da iz mojih usta tako nikad nešto ne bi izašlo. Zašto, kojim povodom i u kojem kontekstu je to rečeno, to ćete morati pitati ministra. Ne vjerujem da je ništa loše u tome, ali svi se mi ponekad zanesu. Znači, stojite iza te njegove izjave, da dobro. Sad sam rekao da ne komentiram to, ali svi mi ponekad kažemo nešto zbog čega se možda već u idućem trenutku kažemo. U kojem kontekstu je on to rekao, stvarno nisam čuo, ne mogu reći.